Ono što je još veoma teško i otežavajuće za ovaj sektor, što on jako puno stari. Zakon o zabrani zapošljavanja još na snazi i da je, ono, nažalost, moram da konstatujem da je u ovom sektoru prosečna starost zaposlenih preko 44 godine. Što je jako staro i da mi prosto nemamo mladinaca, ljudi do 35 godina, jako mali broj, iako ih ima, oni rade na privremenim i povremenim poslovima i koji su znatno manje plaćeni, to je priča za sebe, od ovog redovnog dela.